sam trpela primjedbe u svim našim selima. Zašto se to ulaže u klanjanje? Zašto klanjanci imaju prioritet? A sada se uopšte ne krajem jedan veliki selam ispred Nove demokratske stranke. Poštovani meštani, ja vas sve skupa srdačno pozdravljam. Koristim priliku da se zahvalim svima onima koji su nam dali poverenje 15. novembra, svima onima koji su učestvovali u promenama, promene koje su se desile u našoj zajednici za 7 meseci rezultirale su ogromnim finansijskim sredstvima koje je naša opština ulagala u naše sredine. Poštovani prijatelji, izuzetno mi je draga ova večerašnja noć ovde. Selam im sve NDS-ovce. Selam im ogranak NDS-a u Planjanu. Posebno Ilhana, Alena, Almira, Rakima, Fikreta i sve ostale koji su se nalazili. Ja vam neću ovde govoriti o našem programu, mi smo vam to govorili prošle godine, niti ću vam govoriti o našoj viziji stranke, jer mi figuriramo u opštini Prizren 4 godine, mi smo samo počeli, a od našeg budžeta iz Skupštine opštine Prizren izdvojili smo više od 1 milion evra za 7 meseci. Nekim našim selima, zašto se ide u Planjane, zašto je Planjanac direktor, on je mlad, on je neiskusan. E pa gospodo, on je iz svog budžeta izdvojio 350.000 eura za naše omladinske centre u Župi. Da su predstavnici koalicije Vakat ili drugih političkih partija po jedan takav centar pravili za 10 godina, mi bismo u svakom selu imali po jedan centar. Kocke, da im nije interesantna kanalizacija, rekonstrukcija električne mreže. A ja njima poručujem ne samo to. Nama su interesantne kocke, nama su interesantni svi projekti, nama je interesantna zgrada vatrogasne službe, nama je interesantno 17 zaposlenih za 7 meseci, nama je interesantno da za 4 godine maksimum iscrpimo budžet Prizrenske opštine kako bismo napokon imali svoju jedinstvenu jedinu opštinu Rečane. Ne može se govoriti o opštini Rečane, ne mogu govoriti oni koji su propustili. Bili smo na jednoj debati, vidjet ćete sutra u 1 ako pratite RTK. Bili smo spremni da tražimo odgovornost pojedinih ljudi koji su izdali pravo i interes naše zajednice. Te osobe nisu bile prisutne, nisu predstavljali koaliciju Vakat. Te osobe su se povukle. Te osobe deluju iz senke. Mi im poručujemo, nema senki, gospodo, nema ogledala. Ođa je ođa, njemu je mesto u džamiji. Njemu nije mesto za ovu govornicu. Tražit ćemo štetu koja je naneta našem narodu.
predškolskoj ustanovi. Molim vas jedan aplauz za njega, jer ga ja izuzetno poštujem i cenim. Imamo, gospodo, i uljeze u našoj zajednici. Imamo i onih koji su iz druge zajednice. NDS ima listu koja je sastavljena samo od bošnjačkih individualaca koji štite pravo i interese naše zajednice. Nikako, apsolutno nikako se ne plašimo onih koji dolaze iz drugih zajednica. Da bi oni vredeli, bili bi u svojoj zajednici, ne bi tražili glas od nas. Mi smo deo koalicije sa PDK u opštini Prizren i mi smo prezadovoljni načinom sa kojim se PDK odnosi sa nama. Razlog svemu tome su ovolike velike investicije na teritoriji župe Podgori Prizrena. Da ne bi bili lokalisti, da ne bi ostali samo u Prizrenskoj opštini, mi želimo da rad NDS-a prenesemo na druge opštine gde žive Bošnjaci. Prenesemo u Peći, u Dragašu i u drugim opštinama. Zato smatram da mi kao tim vredimo mnogo više da bi ostali na lokalnom nivou. Draga braćo i sestre, još jednom veliko hvala na poverenju. Ja znam da ste vi pametni ljudi, visoko obrazovani ljudi, kulturni ljudi sa visokim moralom i vas ne može nikako, nikako, apsolutno neka druga opcija slagati, neka druga opcija govoriti neistinu, jer ovi ljudi koji žive sa vama, ako vas slažu danas, neće moći sutra, vi ćete ih kazniti. Ono, možda ste i vidjeli šta su nam uradili predstavnici koalicije Vakat, odštampali su 2000 primjeraka da je NDS srpska partija. Možete li verovati koliko je to uvredljivo, koliko je uvredljivo za ljude 3000 potpisa, 3000 glasa, 3000 ljudi koji su nam dali poverenje. Zar smatrate da ste i vi srpska partija? Ja njima poručujem, oni su to uradili prošle godine kada su za mene odštampali 3000 primjeraka da sam koruptirana. Ne 2000 primjeraka, nego 20.000 neka odštampaju, niko im neće verovati. Znate zbog čega? Prošle godine im je bio slogan za svoju opštinu. Za koju opštinu? Ove godine su je izbrisali. Njihov slogan je narod zna. Gospodo, narod zna da nemamo opštinu. Narod zna da nam je kvalitet obrazovanja katastrofalan. Narod zna da živimo u potpuno medijskom mraku. Narod zna da nas je svakim danom sve manje i manje. Ako vi mislite da trebate i dalje podržavati takvu pogrešnu politiku, slobodno je podržite. Ako želite biti deo promjena, ako želite glasati za svoju decu, za svoju budućnost, za sve projekte za koje mi planiramo da realizujemo u vremenskom periodu od 4 godine, glasajte za nas. Znate zašto? Ovaj tim ljudi iza mene znaju ko su. Ja znam ko sam, a vi zaokružite broj 48. Još jedno stvorenje iz planena koje je meni jako drago, naš Ilham koji je mlad, koji ima jako perspektivu. Ja znam da on nedelju dana nije spavao da se ova sala napuni. Ja sam mu rekao, nemoj da se nerviraš, nemoj da se ljutiš, nemoj da misliš da naši
ništa. Hvala.